U dečijem svetu postoje odgovori na sva pitanja. Oni su pametni. Internet svuda možeš da imaš, samo ako znaš kako da ga nađeš. Originalni. Majca, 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 haljina. Ponekad romantični. Ja sam ovde u nekog zaljubljen. Ali uvek iskreni. Hoćeš da se možda oduševiš. Meni je nešto sad tu smešno. Ali sad ja neću se da smijem jer sam krezav. Dobrodošli u Kefalicu na Top kanalu.